pismenosti i zajedno sa CESID-om sprovedeno je istraživanje o ovoj novoj industriji koja već ima mesto na tržištu. Upravo o tome razgovaram sa Darkom Sokovićem, direktorom programa Nova pismenost, Bojanom Klačarom iz CESID-a i Jasenkom Marko, ekspertom za YouTube. Dobro jutro i dobrodošli. Evo, Jasenka, da počnemo od vas, dame imaju prednost. Vi zapravo učite mlade ljude koji žele da ostvare uspeh u ovom poslu, kako da to urade. Šta je najvažnije? Ono što je bitno da se napomene jeste da svakog minuta se na YouTube uploaduje više od 500 minuta materijala. 500 sati, ja se izvinjavam, materijala. To je ogromna džungla. I samim tim što sve na YouTube imate razne formate, mladi i ljudi generalno na YouTube dolaze da se zabave, da se edukuju i da se informišu. Moj posao je negde da im skrenem pažnju šta su to pravila YouTube-a, na koji način da najbolje sebe plasiraju i da se najbolje optimizuju u tom algoritmu kako bi bili što bolje pronađeni kad ih ljude sve traže. Kako procenjujete uticaj influencera na mlade? Pa, veoma je bitan. Mislim da je to negde i sopstveni mediji. Sada su influenceri postali veoma bitni i negde su postali mali biznisi. Zapravo, mala firma za sebe. Jer da biste postali influencer, morate da imate mnogo veština. Nije samo da se lepo slikate i da prezentujete neki brand. Iza toga stoji mnogo stvari. Kojih su godina pratioci najčešće? Kakva je komunikacija? Pa, komunikacija je razna. Većinom deca od 6 do 14 godina su negde najaktivniji na društvenim mrežama, tako i na YouTube-u, tako i dalje. Samim tim što je deci sada to dostupno i većina dece već sa 7 godina imaju svoje mobilne uređaje, veoma im je dostupno da dođu do svojih videosadržaja i da stvore neke svoje idole ili da prate najčešće influencerke, gejmere ili nešto što ih interesuje. Kakva je procena? Da li influenceri, po vašem mišljenju, prihvataju odgovornost za uticaj koju imaju na mlade? Mislim da je to jako individualno. Većina da, ali mali broj ljudi i dalje nije svestan te odgovornosti. I mislim da oni su na koje treba uticati više i skrenuti im pažnju šta je ono dobro, a šta je loše. Zašto se, Darko kaže da je ovo nova industrija i koliko može da zaradi kod nas jedan YouTuber ili influencer? Ja mislim, a i to pokazuju podaci, da ovo i nije tako novo. Mi govorimo o deceniji i po ili dve decenije ove vrste posla. Govorimo o novoj ili relativno novoj industriji zato što de facto je reč o medijima. To su ljudi koji se bore za istu publiku kao i mi jutros ovde, to su ljudi koji audio-vizualno stvaraju, to su ljudi koji u krajnjoj liniji imaju prihod od toga. Ovo ne kažemo samo... I koliki je taj prihod? Koliko oni zarađuju i ko i kako im plaće? Dva su načina. Jedan je način da zarade tako što objavljuju sponzorisan sadržaj, dakle angažuju ih određeni brendovi, kompanije da bi nešto promovisali, a drugi način je od samih platformi. Dakle, od činjenice da su gledani, da njihov program je vidljiv i dovoljno puta pregledan, ulaze u praktično partnerstvo sa platformom, konkretno sa YouTube-om, prikazuju se reklame tokom njihovog sadržaja i od tog prikazivanja reklama koje kompanije plaćaju YouTube-u, deli se taj prihod. Moram reći da taj prihod, kada je reč o Srbiji, nije tako veliki kao što bi se pomislilo. Dakle, to nisu cifre koje se mere u hiljadama i desetinama hiljada. Vrlo su retki oni koji od samog prikazivanja sadržaja zarađuju puno, a vrlo je mnogo oni koji od toga prihoduju vrlo malo. Najglavniji izvor prihoda jeste zapravo partnerstvo sa brendovima i kompanijama. 90% mladih se informiše i percipira stvarnost putem društvenih mreža. Bojane, da li vas je iznenadio taj podatak? Nije, s tim što je možda bolje reći da se najveći procenat mladih, odnosno najveći procenat mladih prati društvene mreže. Specifičnost mladih je zapravo u tome što oni na društvenim mrežama manje pronalaze taj news sadržaj. Oni na društvenim mrežama ne prate toliko vesti, još manje prate politiku. To je za mlade su društvene mreže više zajednica. Mesto gde imaju svoje vršnjake, drugove, drugarice. Mesto zapravo gde oni sa njima mogu da razgovaraju. Neka vrsta, hajde da kažemo, onog prostora koji je nekada pripadao svima nama koji smo to obavljali, hajde da kažemo, u našem realnom životu. Mladi su iznad 120 ili 130 minuta dnevno na društvenim mrežama. Naravno, trendovi se menjaju, sa spuštanjem starosne granice, one mreže koje su relativno nove postaju sve važnije. Danas je to primer TikToka u našem istraživanju koje smo zajedno realizovali.
u ciljnoj grupi između 12 i 18 godina, 44% ljudi, odnosno mladih, dece, dakle zapravo ima TikTok nalog, prati TikTok. Dakle, ta fina migracija se dešava. Facebook je nekad bio ekskluzivno mesto za mlade, sa dolaskom starijih ljudi, onako se mladi povlače ka drugim mrežama. Pa je onda u jednom momentu rastao Instagram, nakon toga TikTok, i to je ono što se zapravo dešava kada postavljamo mlade mreže. Facebook već polako odlazi u prošlosti, namenjen je starijim generacijama. Daleko od prošlosti, ali Facebook je, kako mi često volimo da kažemo istraživači, televizije među društvenim mrežama. Da li se zna koliko među influencerima ima onih koji zarađuju i po nekoliko hiljada dolara na mesečnom nivou? Teško je, teško imati takvu vrstu podatka. To je nešto što s ove strane mi ne možemo da znamo. Darko je već najvećim delom i odgovorio. Izvesno je da među njima postoje i takvi influenceri, ali je zapravo mnogo važnije razgovarati o tome kakav sadržaj oni nude i koliki uticaj oni mogu da imaju na mlade. Mi smo ispitivali u našem istraživanju upravo pitanje uticaja i došli smo do jednog procenta od 44% mladi koji kažu da influenceri na njih utiču. Većina njih se izjasnila da taj uticaj nije snažan, da se tu radi o nekoj vrsti umerenog uticaja. Međutim, ono što je zanimljivo, uticaj raste kako se spušta starosna granica. Dakle, uticaj influencera je, kada govorimo o strukturi mladih, daleko već u ciljnoj grupi 12-14, nego što je recimo u ciljnoj grupi mladi koji su stariji od 20 godina. Već onako mladi između 25 i 29 više liče na ljude koji su stariji od 30 godina. Jasenka, evo pitanje za vas. Zašto ljudi žele da se bave tim? Uglavnom zbog zarade ili zabave radi? Šta pokazuje vaše iskustvo? Pa, mislim da je jedno i drugo. Niko ne postane poznat preko noći. Ili je to barem retko. U suštini ljudi ne vide taj trud iza ovih svoje stvaranja svog kanala. Neko to radi, krene iz zabave ili iz nekog svog hobija ili slično. I to se pretvori zapravo u firmicu ili ti u posao. I to je ono, kad je YouTube počinjao 2005. godine, bila ovaš mreža gde ste ljudi ostavili i želi da podele svoj lifestyle, svoje iskustvo ili negde gde su bili, šta su probali, kako nešto popraviti i slično. I to je zapravo preraslo, kako se zove, u jedan ozbiljan biznis. E sad, preraslo je u ozbiljan biznis i poreska uprava traži da oni takođe plaćaju doprinose, a prijave u poreskoj upravi prinosi samo svaki stoti, ako se ne varam. Koji je vaš predlog da se tako nešto ozakoni? Imamo jednu, i evo, možemo i o tome, mi imamo jednu jedan stav poreske uprave da mora da se oporezuje taj posao. To je dakle posao, to su mediji. Ako su mediji, ako govorimo o tome da je to ozbiljno bavljanje javnim poslom, onda porez je jedan deo tog razgovora. Drugi deo je sadržaj. Treći deo je kome je taj sadržaj namenjen. I onda moramo da razgovaramo o tome kako kao država, kao društvo, kao roditelji, kao konzumenti sadržaja, kako da pristupimo sadržaju na način da odgovara toj količini uticaja koji influenceri imaju. Kada je reč o porezu, porez je retroaktivno 46 ili gotovo 60%. Porez mora da se plaća, tu nema razgovora, ali kako se taj porez plaća i da li je to deo nekog dijaloga, tu možemo, mislim da treba da se otvori razgovor. Mi ćemo kao program raditi dosta i sa državom, i sa školama, i sa roditeljima, da bi se taj dijalog otvorio. Ono što je jako bitno jeste da u Srbiji postoji više od 250 kanala koji imaju preko 100.000 subscribera. Tu nisu samo punoletna lica. To su i maloletna lica koje zapravo pred državom njih zastupa roditelj. Roditelji većinom nisu možda ni upućeni koje su njihova prava, šta treba da odrade i sl. Mi se sa porezom upoznajemo kasno koje su naša prava. Suštinski to ono što je Darko rekao, edukacija je veoma bitna. Da se ljudi edukuju šta je porez, kako ga platiti, šta dobijaju time i na koji način se to najbolje rešava. Ja bih sad ispitala jedan podatak, a to je da priliv od izvoza usluga pojedinaca bio je više od 167 miliona evra. Svega 0,34% tih poreskih obveznika je podnosilo prijeve. I kada bi se osnovica prepolovila od poreza od 20%, u budžet bi se slilo zaista dosta novca. Tu nema nikakve dileme. Dakle, odgovornost mora da postoji. Odgovornost je na strani influencera koji prave taj sadržaj. I s druge strane, naravno, odgovornost države da se te obaveze koje oni imaju obave na što jednostavniji način. Ja sam pratio debate koje su se dešavale proteklih dana.
postoji dosta nejasnoća i možda ovaj proces edukacije treba da krene. Upravo je sada možda dobra prilika da se sa njim započne. Najlepše vam hvala što ste bili gosti jutarnjeg programa.